Znači idemo akušerstvo u prirodi. Dođi mali, ajde. Nemoj da se dereš. Ajde. Malo. Evo ga. Evo ga glavica. Evo ga. Dobrodošla. Devojčice. Dečak ili devojčice? Ne znam. Evo ga. Au, šta je ovo? Nekako, ne, to je pupak. To je pupak njemu, to vidiš ima pupak, da presjećemo pupak. A ispaši sad sam. Diši. Nemoj da im tu izostavljaš, diši. Ajde sad, malo idemo da te grejemo tamo da ne izgubiš mnogo toplote, idemo nazad malo u inkubator. Ajde, skreći.